Поверенном дружбу со своим приятелем и лопшавницу. Подали с ним увек провод за карантон. Kako drugačije? Ne bi ni došla ni sa kim drugim osim sa njom i sa Maki Risković. To je naša onako trojka koja, trio za Rio što ja uvek kažem, ali Maki večeras nije sa nama, tako da smo Ilda i ja, a nama smo dovoljne i nas dve za ludi provod. Naš ludi provod se sadrži u tome da popijemo jednu čašu vina i odemo da spavamo. Tako da, nismo zanimljive. Pa nema anegdota, nismo mi nešto zanimljive, jel da, za medije, mi smo zanimljive samo za nas, ali nismo za neke sad tu priče da imamo nešto zanimljivo, pa da to, ali zaista nismo. Ali sigurno mora da se doteknete nekada strade, pa malo zvince, da se oplete po... Pa slabo, mi zaista ne pričamo ni o estradi, mi imamo totalno neke druge teme, pričamo o kuvanju, pričamo o putovanjima, pričamo o sasvim nekim, zaista drugim stvarima. Nikome ne padne na pamet da pričamo o muzici, niti o ljudima sa estrade. Tako da... Delimo, da, ja njima delim recepte i Ildu sam, ponosna sam što sam Ildu naučila da kuva i onda ona mene zove, Tatić, kako beše ono za onu kinesku, onu piletinu, kako beše, šta prvo, ali sad već zna, tako da sam onako ponosna, zato što ona nije neko ko je baš, jel te, bio u kuhinji vičan, ali sad jeste. A što je ono što je ona tebe naučila? Ti si rekla što si nju? Ona mene uči toleranciji, ona mene uči da se smirim, da budem mirna, da budem bolja osoba, tako da to su mnogo važnije lekcije nego to što ja nju naučim da kuva, ali stvarno me uči da budem strpljiva, da budem gost, ti si jedna gospođa Tadić, moraš da budeš gospođa, polako, to tebi ne priliči i tako. Kada smo kod recepta, da li si možda naučila Ildu da napravi prebranac, budući da je sad period slave i to? Pa nismo došli do prebranca, to je već složeniji malo proces, tu pasulj mora da odstoji jednu noć u vodi, da se kuva malo pa da se stavlja kim, pa to nam je složeniji proces, to ćemo morati malo duže da učimo. A što muž kaže, šta ti najbolje spremaš? Moj muž sve voli da jede, tako da on nije neki, nije baš neki kritičar, on zaista voli sve da jede i sve što ja spremim negde, njemu je lepo. Jer on je neko ko je zaista zahvalan kad mu se kuva, tako da nema on nekih primedbi. Jedino ne voli punjene paprike, to je. A reci nam, koji je najveći kako nije velika odgovornost. Mislim da je najveći izazov sačuvati dete. Od svih ovih stvari koje se dešavaju, mislim, možda vi sad ne pratite to jer niste roditelji pa nemate uvid, ali zaista je onako veliki atak na našu decu u svakom smislu. Tako da ja samo gledam kako da je sačuvam i kako da je negde, ne mogu ni da je izopštim skroz iz društva, ali po svaku cenu da je sačuvam. Jel smatrate da deca poznati trpe, da kažem, to što su deca? Pa sve to zavisi kako vi to predstavite i kako vi uopšte to dete vaspitavate. Ako vi to dete vaspitavate da je to mamin posao i da mama kad završi dolazi kući i da to nema nekih benefita i da to nema nikakve, da to nema nikakvih stvari, onda je to okej, razumeš? A ako ima, onda je problem, naravno. Ali ja je učim zaista da... Je to mamin posao i da je to najnormalnije, da to nije ništa strašno. Hvala puno.